Drama u uzoru, Dalila čupala kosu sa glave, izvini, Dejane, kriva sam, onda se obratila njegovoj majci Dalila Dragojević. Nakon suza i vikanja, nastavila je da priča sa Dejanom Dragojevićem o svojim osjećanjima u spavaćoj sobi. Ona je urlala i plakala, držeći se za glavu i čupajući kosu. Izvini za sve, prvi put sam pogrešila prema tebi. Nisam trebala da se upustim ni u kakav odnos, trebala sam samo da budem komentator, zavozala sam se, šta da radim ja sad, rekla je Dalila. Ništa, budi ista, digni se. Ja znam ko si i šta si, koliko si se trudila i koliki teret nosiš, rekao je Dejan. Jel bi ikada trpeo taj teret kao ja, jel bi trpeo da te niko ne voli, da si odbačen? Sada ti, Biljana Dragojević, poručujem da ti ja nisam bila kriva, kriva sam tek sada, ali opet ne tebi nego sebi i svom mužu. Neka bude i da je nisam zvala na rođendan, više me niko ne interesuje, navela je Dalila. Ja pričam sa tobom, ne sa njima. Jel shvataš da mi nije dobro, pukla sam i odlepila. Ne znam šta će biti sa mnom, ne spavam noćima, ne jedem, ne znam zašto. Sve što mogu da vidim je tvoja spuštena faca, jer Dalila nije non-stop sa tobom i druži se sa ljudima. Što birate ovakve žene, ako se ne znate nositi sa njima? Ti si dao na značaju svima da pričaju, da komentarišu, govorila je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.